Napuštanje škole i nedostatak obrazovanja su među ključnim faktorima lošeg položaja romske populacije. Od 100 Roma samo njih 20-ak završi osnovnu školu, a upola manje srednju. Čak i oni koji istraju u školovanju retko prepoznaju neke od svojih talenata. Projekat afirmacije talentovanih mladih Roma pokrenut je upravo da bi se ovim ljudima pomoglo da rade ono za što imaju dara. Delfina Ferizović, devojčica koja živi u romskom naselju ispod mosta Gazela, od najranijeg detinjstva pokazuje izuzetan talenat za pisanje. To je nije sprečilo da istraje u onome što voli. Imam 19 godina. Moja škola se zove Stefan Dečanski. Počela sam da pišem pisma kada sam bila 3. razred. Prvo pismo sam napisala Stevi. Pišem o ljubavi, o prijateljstvu i o Beogradu. Delfininu darovitost i upornost primetio je Stevan Nestorov, defektolog u školi za decu oštećenog sluha koju je ona pohađala. Odmah po upoznavanju uvideo je da se Delfina izdvaja od ostale dece i pružio je podršku da ostvari ono što želi, da postane pisac. Svakog dana mi je predavala pisma na ovakvim papirima i svakog dana je tih pisama bilo sve više. U početku su pisma bila jako jednostavna, kasnije kako Delfina napredovala sve su bila složenije, oslikavala su njene emocije, dileme i tako dalje. Dao sam joj svesku kasnije u kojoj će pisati pisma da mi se ne bi gubila i Delfina je pitala šta će biti kada ispunim celu svesku. Rekao sam joj kada ispuniš celu svesku napravit ćemo pravu knjigu. Stefan je održao svoje obećanje i priredio za štampanje knjigu Pišem ti pisma po istinu, Delfina. Prvi deo knjige obrađuje položaj i probleme Roma i hendikepiranih osoba pri školovanju i zapošljavanju. Drugi, interesantniji deo predstavljaju Delfinini tekstovi, to jest pisma koje je posvetila ljudima koje voli i koji joj pomažu. Uprkos invaliditetu i uslovima u kojima živi, ona razmišlja pozitivno. Njene pravopisne greške nisu ispravljene zbog autentičnosti. Ljubav je radost dece. Ljubav je kada se momak zaljubiše u devojku. Ljubav je svuda oko nas. Naprimer, ako zaista volite da poklonite nekoj osobi nešto, to je ljubav. Ljubav može da pobedi tugu. Ova knjiga izdata je kao deo projekta pod nazivom Afirmacija talentovanih mladih Roma i njihovo uključivanje u civilno društvo, koji ima za cilj da se ta populacija podstakne da istraje u svom stvaralaštvu. Nosilac projekta je nevladina organizacija Pomoć porodici, koju podržava Švajcarska agencija za razvoj i saradnju.